4-5. Šta ima sve pam, da. Ima hitna ona. Evo sad ću ona, na pamu i sve. On se sve na tu ima jak prega, ima bombi. Šta je prega? Sve treba da radi. Znači, ovo je ten kup. Koji? Znaš šta je, ten kup je ono, transportira, pa je ovaj kup. Ljubav, oj si bila ti. Sjedimo svi zajedno.